Dobro jutro, Srbija. Naš naredni gost, narodni poslanik, gospodin Marijan Rističević. Dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našli. Šta se dešava u parlamentu? Evo, videli smo, Boško Obradović održao konferenciju za štampu i ovde piše najurio srpskog domaćina. Profesor Ševarlić je već neki dan ranije znao šta mu se sprema. Video sam čoveka. Prvo, gospodin Ševarlić nastupa opozicija. Nedavno je bio na vašoj televiziji, koliko znam. Na odboru za poljoprivredu čiji je on član veoma aktivan, ali opozicijon aktivan. Znači, koristio je sva skupštinska sredstva da oponira vladajućim partijama. Bio je na poslednjem odboru pre nekoliko dana. Aktivno učestvovao u razmatranju informacije, aktivno to kritikovao i juče se pojavio na sednici Narodne skupštine, a ja nisam znao da je bez zbog toga isključen. Čekaj, oni su proglasili bojkot i ko se pojavio, taj isključen? Molim? Taj isključen iz poslaničkog kluba. Pa ja ne znam da li je isključen zbog bojkota ili zbog nečeg drugog. Pretpostavljam da se nije uklopio u novu politiku Boška Obradovića. Ja mislim da Boško Obradović u ovom trenutku menja biračko telo i da želi da, s obzirom da ga je biračko telo nacionalno opredeljeno i verski opredeljeno napuštalo, ja verujem da sad on želi da se pozicionira u biračkom telu Demokratske stranke. To je svojevremeno uradila Žuta patka u Beogradu i zbog toga je Demokratska stranka imala veoma loše rezultate u Beogradu. Sada Boško Obradović, gubeći svoje biračko telo, želi da se dodvori biračkom telu Demokratske stranke i da preuzme taj... Je ovo istina da je on isključio profesora Ševarlovića posle sastanka sa američkim ambasadorom Kyle Scott? Dobro, ja njima dvojici nisam držao sveće, ali verovatno da je ambasador Scott imao određene zahteve, s obzirom da je... Da je zabranio da se čovjek pojavljava u narodnoj nošnji u skupštini? Pojavljivao se narodnoj nošnji, ali ja mislim da je onako bio nacionalno predeljen, da je patrijarhalno bio predeljen, da je bio u skladu sa izbornim programom Dveri. S obzirom da ovaj menja i program, da menja i biračko telo, onda mu se očigledno Ševarlić nije uklapao, kao što mu se ne uklapa ni mnogo sa Vešalima, posebno kao moj protiv kandidat. Odrekao se i Ševarlića, odrekao i se noga, odrekao se i skupštinskog rada, ali se nije odrekao plate, nije se odrekao privilegija, nije se odrekao plaćanja stanarine. Njemu skupština sve vreme i sada, dok bojkotuje sednice, plaća stanarinu na Dedinju u stanu 75 kvadrata. To je takozvana naknada za odvojeni život. Dakle, Boško Obradović definitivno više nije ono što je bio 2016. godine na izborima. To više nije taj program, to je sve promenjeno. Dakle, radi se o nekoj... Da li se on tebi javlja kad ga sreće? Da, javlja se sa psovkama, da. Kako? Šta tebi kaže? Umesto dobar dan, dobro... Ne bih da ponavljam. Može, jer mi smo slobodarske, kaj mislim. Ako vam kažem da moja majka, iako je pokojna, u toj varijanti ima najviše seksa, onda sam... Sve rekao, veoma... Čekaj, to kaže umjesto dobar dan, dobro jutro, zdravo. On se veoma osjećao i bahato ponašao u posljednje dve godine. Ponaša politički ili lično? Ja mislim da oni imaju podršku, da imaju podršku negde s polja i da oni koji su nas polja ugrožavali 90. godina, sada podržavaju ove koji su nas unutra potkradali. On se udružio sa Đilasom, s kim si, onakav si. I očigledno da zahvaljujući toj podršci za koju oni... Pa čukaj, ali ti pratiš dugo. Znaš kad se pojavili Dveri da je već tada bila priča da su to Đilasovi Srbi? Ne, meni su bili simpatični. Ja moram priznati, kad su nastali kao pokret pre 7, 8, 9 godina, meni su bili simpatični. Prva sumnja se pojavila 2012. godine kada su oni, bez obzira što nisu bili u drugom krugu, preporučili bojkot izbora i time... uvećavaju šanse Borisa Tadića da se spreče promene koje se desile 2012. pobedom Tomislava Nikolića. Dakle, to prvo zrno sumnje mi se tada pojavilo, ali uvek sam mislio da sam politički ostrašćen, pa sam ih onako posmatrao kao neku patrijarhalnu, patriotsku varijantu. Međutim, ispostavilo se da to baš i nije tako, da se ljudi menjaju. A on se promenio nekad na bolje, nekad na loše, pomenio, on se promenio na gori. Očigledno da tu ima nekih američkih pipaka, da se susreću, imaju i prepiske, mail prepiske koje su bile dostupne na određenim društvenim mrežama, gde su održavali kontakte sa predstavnicima američke ambasade. I da vas podsjetim da je u Skupštinu taj pokret ušao na insistiranje Scotta i ja mislim da
da je bilo pitanje... Čekaj, da ambasade su odlučivale koja stranka je prešla, cenzus koja nije. Pa bilo je na ivici, dakle, ako se sjećate, neki izbori su ponovo održani na nekim biračkim mestima, zahvaljujući tim nekim dopunskim izborima koji baš nisu u skladu, po meni nisu u skladu sa izbornom procedurom, ta stranka se plasirala u parlament i ona je parlamentarna stranka. Dakle, toliko se trude da uđe u parlament, sad se trude da bojkotuju rad i sad imate čudnu situaciju, da bude kažnjen onaj ko je na svom radnom mestu i onaj ko radi, a da nije kažnjen onaj ko crpi sve privilegije, a ne želi da radi... Pa kakav je to paradoks? Da želi u Narodnoj skupštini. Ja ne znam čime se Narodna skupština ogrešila o njih. Oni govore, prebrojite slobodno na otvorenom parlamentu koliko javljanja i koliko puta se Boško Obradović uživo javljao na drugom kanalu Radio Televizije Srbije, plus neke informativne emisije, ali u samoj skupštini po broju javljanja on daleko iznad proseka vladajućih poslanika. Dakle, koristio je vreme uživo, a sve vreme govorio kako ne može, eto, opozicija ne može nigde ništa da kaže. Recimo, na jednoj sjednici koja je u redovnom zasedanju, opozicija se otprilike iskoristi vremena između 15 i 20 sati. Kada bi vi izračunali koliko je Boško Obradović uživo, u raznim varijantama bio na radio televiziji Srbije i kad bi izmerili koliko je bio predsjednik Republike, došli bi do jednog rezultata za koji ne bi ni sami verovali. Dakle, verujem da on ima više dva puta vremena da iskoristio posljednje dve godine nego što je to iskoristio predsjednik Republike. Dakle, da ga je bilo više uživo u programu Radio Televizije Srbije nego predsjednika Republike. Sve što se dešava na opozicijom političkoj strankama, meni govori evo Đilas i Jeremić. Oni bojkotuju rad Skupštine, da uopšte nisu učestvovali na izborima 2016. godine. Gospodin Jeremić ima tri poslanika iz tri različite izborne liste. Dakle, gospodin Aleksić je došao sa Tadićeve izborne liste, gospodin Sanda Rašković je došao sa izborne liste, kao nosilac čak izborne liste DSS-a. Dvera. Da, je bila jedan nosilac sa izborne liste. I treća, gospođa ili drugarica Vukomanović je došla iz izborne liste SPS. Samim tim, kad poređate ko je sa koje strane došao, dođete do nekog čudnog zaključka, tu ima i levice i desnice, da se samim tim i ne zna taj program. I sad čovek koji je nabavio poslanike iz tri različite izborne liste, sama njegova stranka nije bila ni registrovana 2016. On bojkotuje parlament. To se isto dešava sa Đilasom. Ja mislim da njih dvojica pre svega razmišljaju novčanikom i da to razmišljaju novčanikom. Čekaj, ti si čovjek iz naroda. Kako seljaci reaguju na ove demonstracije? Šta se priča? Evo sad je zimsko doba, ljudi sede kući, gledaju... Pošto ti vodiš realiti... Ponekad, čekaj, oni gledaju realitije ili iskuštine? Oni vole da gledaju realitije. Da, ja moram priznati da neki od njih u pauzama, mnogo njih gleda. Da. Gleda i otprilike je to običan narod, dakle, koji je daleko državotvorniji, više ceni državu nego što to rade ovi koji su kao pensi neki levičari. Ne, oni smatraju da su oni elita. Oni kažu, mi smo normalna Srbija, mi smo bolja Srbija. A recimo, nijedan čovjek na selu ne bi izgovorio komšiji bilo kome ono što oni izgovaraju i na društvenim mrežama, na televiziji. Vi ste me prekinuli, dakle, vi ste pomagali kao voditelj o ovom vašem realitiju koji se emituje na vašoj televiziji. Ja sam gledao povremeno. Učestvovao u jednom. Ja u tom što sam učestvovao nisam čuo psovki koliko sam čuo na domaćim filmovima. Ti glumci koji u našim filmovima obično najprostije i najvulgarnije psuju, to se smatra umetnošću, a ono što izgovore neki ljudi u parovima, to se smatra onako, ti isti glumci smatraju da je to nešto najodvratnije. E sad, taj reality koji je Đilas prvi, sa Velikim bratom, plasirao na B92, emitovao ga na tri kanala Pinka, znači onda mu Pink nije smetalo, sad mu smeta. Dakle, on je organizao jedan veliki masovni reality koji se odigrava po svim pravilima realitya subotom, eventualno petkom u celoj Republici Srbije. Dakle, ako primetite, tamo imate fancy levičara, desničara, tamo imate raznih profesora, raznih čupića. Čekaj, tebi izgleda to kao reality, te demonstracije? Ne, to je klasični reality sa mnogo učesnika, dakle, gde se jasno vidi ruka
gde se jasno vidi ruka Dragana Đilasa i tu imate svega, od vešala, od nekih neokomunista, neonacista, neoljotićevaca, sledbenika petog onog dobrovoljačkog odreda koje je po Šumadiji streljao. Dakle, vi imate poruku sa vešalima koju ja nikako ne razumem. Oni kažu što se pojavilo u Velikoj Britaniji. U Velikoj Britaniji, na mestu gde se ona pojavila, nisu vešali Britanci. Nisu nacisti vešali Britanci, nego su vešali Srbe. Doduše, u Srbiji je bilo 100 za jednoga, nije da, bilo Britanci. Doduše, Britanci su pomogli da uđemo u konflikt sa Nemcima. Dakle, onda je za razliku od Britanije, po Srbiji je vršena egzekucija, dakle, na tim istim teradijima su bila vešala, gde su povešeni ljudi. Za mene je to isto kao bi, kad bi u Tel Avivu nosili maketu gasne komore, krematorijuma i tako dalje. Dakle, nije ni čudo što se gluma zakačio sa jevrejskoj opštinom i jevrejskom zajednicom, koja ne može da razume da neko podržava, pokrete koji su bili na strani nacističke politike i progona Jevreja, Srba, Roma i ostalih. Je tebi neko pretio vešanje? Da li me neko pretio? Mislite danas? Čekaj, ovo dok ne odeš u parlament. Dok ne odeš u parlament, niko. Kad uđeš tamo... Još nisam pregledao poštu. Čekaj, šta su ti sve preti? Da će ja ti da... Od velike će mi da se opatira lobanju, dobro, vešanjem, lobanje, onda davljenjem, da će me udaviti Vučićevim crevima i tako dalje. I kada je jedna prijava otišla u tužilaštvo, dobio sam odgovor da je pretnja došla iz Brazila i da je druga pretnja došla sa Sejšelskih ostrava. Međutim, kada jedna pretnja emitovana 10.500 puta, pošto ukucaju u Twitter vašu adresu, svi koji, to je verovatno bilo sponzorisano, svi koji to retvituju, vi to svaki put dobijete još po jednom. Znači, ja sam dobio 10.500 pretnji za par dana na svoju Twitter adresu. 10.500 puta kažu da će me zadaviti Vučićevim crevima. Druga je bila, za mene Vučićević je, ne znam, bando, jeste li spremni, bandere su spremne, nešto tipa vešala. Najinteresantno da se uvek koriste tuđim identitetom, da su mnogo hrabri ljudi. Čekaj, ali Đogo je poslanik, je on tebi pretio nešto? Sve koliko ja to vidim, pojavi se Marko Vidojković, pojavila se Vijetnamka, pojavila se Petokraka, pojavili su se razni ultrapokreti. Sve to meni polako preti se blokadom puta, sve to meni polako klizi ka nekom terorizmu. Ja mislim da se sve odigrava da bi se oslabila pregovaračka pozicija, politička pozicija Srbije u svetu. Sad smo delimično slobodna zemlja sa svim ovim slobodama koje su iskazane na njihovom primjeru. Dakle, bez obzira što su društvene mreže, ne znam sve kakve, mi smo sad navodno delimično slobodna zemlja i ja mislim da oni odrađuju neki domaći zadatak da pokušavaju da uruše pregovaračku poziciju Republike Srbije i sami tim da osnaže pregovaračku poziciju Albanaca na Kosovo i Metohiji. Ja na mesto Albanaca bih podigao spomenik pored Clintona. Su puno učinili za albansku stranu, a puno su učinili protiv srpske strane. Da li su oni svesni toga ili ne? Da li to rade za novac ili ne? Ja to ne mogu znati. Ali ovdje je Ivica Dačić rekao blago nama kad imamo ovakvu opoziciju. Vlast ne treba da se vidi Ivica Dačić. Ja ne delim njegovo mišljenje zato što verovatno on to mislio numerički brojem. Dakle, to je biračko telo negde oko 25%, koje je bilo nekad biračko telo Demokratske stranke. I ja se čudim Demokratskoj stranci koja je stala pod barjak Dveri i raznih ultranacionalističkih, ultrakomunističkih pokreta. Ja mislim da oni nisu svesni da su već jednom, zato što su podržavali slične proteste žute patke, izgubili biračko telo i u Beogradu prošli kako su prošli, bez obzira što to biračko telo je glasalo za nešto što su mislili da je slično. To se dešavalo i na nivou Srbije kad je prošao Radulović, a u Beogradu im se desilo da osvoje 2%, zato što je žuta patka odnela 4%, Đilas odnela, ne znam, 15%. To je njihovo biračko telo i oni ga prepuštaju onako, prepuštaju ga i pravo da vam kažem, meni baš nije svejedno, s obzirom da smo se mnogi od nas 90. godina družili sa Demokratskom strankom, kao da nam je kako nešto značilo na političkoj sceni. Da mi je neko rekao da će Gordana Čomić marširati zajedno sa Boškom Ljotićem, ja bih rekao da taj lud. Da li veruješ ovo što piše u novinama, da su ovi koji ruše predsjednika Venezuele trenirali se u Srbiji? Verujem. I da je ovaj predsjednik koga priznaje Amerika zapravo kao student se obučava u Srbiji? Verujem da su to neki pelceri koji su bili od poraška. Da je Srbija bila zametak. Ja ne mogu da verujem da će Srbiji dva puta da stanemo na iste grade.
Dakle, već smo jedno videli koliko smo patika podelili. Ja moram priznati da smo se zanosili da će se američki stav promeniti kad mi porazimo slobodu i kad demokratija proradi u Srbiji, da će sve one negativne ocene prema Srbiji, da će svi negativni postupci spolja... I da će umjesto Albanaca, muslimana, Hrvata odabrati Amerikanci za svoje miljenike Srbije. Da, stare saveznike, međutim, očigledno su se prevarili. Meni je to Đinđić pre nego što su ga ubili, naravno, kasnije nije ni mogao da kaže, to i rekao. Kaže, izgleda smo Amerikancima trebali samo da skinemo slobu. Bio je veoma razočaran. Posebno je bio razočaran, recimo, u Borisa Tadića, Zorana Živkovića i tako dalje. Jedno mi je rekao na moju primjedbu da ga viđam samo u ovom klubu poslanika gore. On je rekao, pa šta ti misliš, što sam ja te manekene poslao u Saveznu vladu, da mi ne smetaju. Međutim, na kraju su ti manekeni preuzeli Demokratsku stranku, oni su izraubovali, trošili sve godinama i ona došla, spala je na što je spala. Spala je na kućnu pomoćnicu, spala je na poslugu Boško Bradoviću i tužno je vidjeti kako u Skupštini on sa njima komanduje. Mislim da će narod to prepoznati, da... Mi nismo bili idealni, nismo idealni sada, ali ne mogu da verujem da ćemo pokušati da uradimo ono što se dešava u Venecijeli. Ja mislim da neko želi da Srbija gmiže u trenutku kad se ona diže i ta gmizajuća izvinjevačka politika koju je forsirao Boris Tadić i bivša vlast, da ona više ne može da se primi u Republici Srbiji. Hvala vam. Hvala puno. Hvala i vama. Dakle, ja sam od onih koji uvek tvrdim to, ja zemlju neću dati za Đinđijeve. Dakle, verujem da će narod prepoznati da oni nisu izlaz, da su prepreka i da nisu nikakav put, da je to jedna stranputica koju ne vredi podržavati. Hvala najlepše. Hvala vama. Nastavljamo jutarnji program najvažnijim vestima iz zemlje i sveta. Koleginica Marija.